stari Trstenički put još uvek nije ni asfaltiran, niti se na njemu nalazi strugani asfalt. A to je ono što od 1982. kada je ovaj deo Trstenice naseljen, meštani čekaju. Ovde ima 27 valde kuća, pa ima dosta do glavnog puta, ima dole odavde, do dole ima negde oko 300 metara. A skroz da se sastavi gore do ovog Trsteničkog puta asfalta je kilometar jedan. Znači, barem da je urađeno do klimovih kuća ovde. Pa da može čovjek da ide, nemamo ni svetla, nemamo ništa, tako da treba videti to šta ćemo i kako ćemo. U ovaj put jedino su ulagali meštani. Mi smo kupovali šljunak, 30 kamiona i to smo nasipali i rasturali to, ravnjali, šta nismo radili, to je sad propalo, više niko ništa ne radi, niti nam ko šta pomaže, ništa od toga. Kuća Jelisavke Mirković je na početku ovog puta. Tu živi 36 godina, a porodica njenog supruga decenijema unazad. 30 godina sam radila, putovala, morala sam kad je blato da se preobuvam, nisam mogla ići za Beograd u kaljavim cipelama. I eto, tolike godine, moj pokojni suprug je pre koliko godina dva puta kupovao nekoliko kamiona kamena pa smo nasipali. I ovi ljudi ovde isto kad su se doselili i stalno je u planu, pre nekoliko godina su razmeravali geometri i ništa od toga. Jelisavka je izgubila nadu da će se nešto promeniti i njeni prijatelji ne mogu da veruju da se u ovom kraju i dalje ništa ne radi. Svi znaš, pa kako ne možeš da vam urade ovaj deo ovde, pa nije to ne znam koliko, pa eto kako. Neće, ne znam ni ja, sada kažem kako neće. Ja apelujem da nam urade bar put, bilo asfalt, bilo taj grebani asfalt, bilo nešto da se prespe, da se sredi koliko toliko i ulična rasveta, a ne idemo kao kroz tunelova. Dragoljub Jakšić u ovaj kraj doselio se pre 6 godina. Sa komšom sam često pričao i nikako nam nije jasno celo selo, ova Trstenica, što kaže on, gde god krenete, svugde imate asfalt, a ovaj kraj je nekako ostavljen, što kažu, Bogu iza nogu, zaboravljen, kao da su svi digli ruke od toga, ili misle da, da nama ne treba ili da nemamo pravo na nekakve normalne civilizacijske uslove života. To svakako nije u redu i nadam se da će da se nađu nekako sredstvo da se uradi bar taj nasuti sloj, gornji sloj, da se malo volja, da se malo rešimo ovoga blata i ove muke. Ja razumem, svuda postoje neke teškoće i probleme, ali valja raditi nešto, treba pokrenuti, dobro. Bila je teška situacija u zadnje dve godine sa poplavama i tako dalje, ali ako je sada krenulo da se nešto radi, onda mislim da je red i nas neko da pogleda ovde. A nakon asfalta ovaj kraj trebalo bi da dobije i uličnu rasvetu, jer na celom putu nema ni jedne sijalice. Ni jedne. Bandere imaju, kablove su proveli. Da li su oni stavili ovde ove žice za ulično svetlo, ne znam, čini mi se da nisu. A zašto to nisu stavili, nije mi jasno. Kako saznajemo u Savetu mesne zajednice Trstenica, ove godine mašine će ipak ući u ovu ulicu. Predviđeno je da se na deonicu stavi strugani asfalt.